Pozdrav, dragi gledalci. Kupila supruga jufke, ili kore, kako se kaže, jufke, za pitu od jabuka da pravimo. Evo ja sam izabrao ove malo kološije. Nakisele su, uzmem ja na heci, kupujem. Na heci gajbom, onaj. Ovako, vidite ovo malo. 80 feninga dođe na gajbu, gajba je negdje oko 15 kilograma. Evo, neko dana stajalo i evo vidite počele malo koja truhne. Pa sam izabrao ove malo lošije, evo tu sam ogulio, treba će možda još ovoga. I onaj, ovo ću baciti u bašči, ovo je organsko. Idemo vam pokazati još nešto. To vam nismo snimali, jer ima u prošlim videima, tako da ću vam to pokazati. Evo kaže supruga, treba još ovoga. Koliko još? Još dvije, jel? Pa pitu od jabuka, pa Pa još... znam, rekao sam ja gledalcima, ja sam se pozdravio, rekao sam... ovako malo što su... Koliko još dvije? Pa još jedno četiri jabuke. Još četiri? Najbolje da ste sve onaj, pa da A hoćeš praviti kompot, nećeš? Pa mogu i u kompot, sve to mogu. Ja. Idem vam sad pokazati drugo nešto, što sam tio. Ovo ćemo staviti ovdje. Ali tema nije ovog videa, ove pice. Osiguraj se prvo. Imate na kanalu video o ovome. Ako sam pokazao uzlo kakva je. Uzmi. Samo nemoj da je izgorila, bogati. Super. To je to. I imate, kažem, dole na kanalu, kad sam ja pravio, a ovaj put nisam to htio da snimam. Znači, za ručak je... Koja je supa? Supa sa kokošim mesom. Evo jedna mala pizza. Šta je to i to? Pizza mala. Oj, pa koliko nas to ima, četvrno? ima maša. A ja ovo kad budem sad snimao... A vidi ovo je nešto između... dođe. Pozdravljam sve gledalce kanala Kroki. Evo danas imamo pogaču. Kad ispeku se pizza, onda ide na pečenje pogača. Pa pogača je nešto, kombinacija, hljeb pogača, vidjet ćemo na kraju šta će ispast. Oj ti glasa, to te grlo. Ništa, onda idem ja, ako Bog da sam na snimanje, upala 5 na Dobrinji. Mislio sam da ide i ona sa mnom da im pomogne, međutim, ja znam kako ću da zvije kamera, da li ću uspjet i šta da snimim. A snijeg vani pada, ako bude na polju vani kod onog spomenika, ništa, ako bude unutra u sali, dobro jeste. A onda treba doli onaj snimat. A treba dole snimat i onaj ratni muzej, najava neke ekskurzije djece, tako sam ja njega razumio, dolaze iz Krajine, pa jel tako će biti, ne znam, tako da sve to trebam snimat. Znači, pozvan sam da snimam. Eto, krenulo je. Evo limonata je tu, onaj, stavi nam malo džumbira, bogati. Ja, ona ne smije zbog grla. Ja sam malo s grlom haos, ali nema veze, bolje će biti. Šta mi se ruka trese, nije se. Sad ću isto, pošto sam malo više od jabuka ogulio, onda ću... Pokaži, daj instrument. To je to, jako... Interesantno je, olakšavajući. I šta toga, to još posle? Evo sad ćemo mi odmah staviti to. Ovaj ćemo jedan dio, sad nećemo više ovo smo usitnili, koliko smo usitnili, taman za onaj kompota. Ovaj jedan dio ćemo ubaciti u kompot. Njega nećemo puno sitniti. Jabke su nakto. Mikrofon mi niste. Ajmo da se čuti. Jesi, idu malo nakisele jabke, jeste. Ovo je za kompot, bit će dovoljno, a ovo je za pitu od jabuka, od gotovih jufki. To moraš još sitnije, jel? Ovo još sitnije, ovo ide za kompot, a ovo ćemo sad... Kad ćeš staviti one sastojke? Sad ćemo ovako, ovo ćemo uključiti, ovo i ovo vam. E sada, Agda ide...
hladna, zaljeva se hladna. Znači, ide u agdu ide 400 grama šećera, ja sam ovdje izmjerila, to je tako mjera, i pola litre vode. Ja, pola litre vode. Ovo mi je mjera za pola litre. I sad se ovo, kad proključa, kuha se 20 minuta i to je to. Skloni se, ohladi se i onda se hladnom agdom zaljeva vruća pita. Pa ja tako, maka malo je to da pita. Da ćeš staviti na kolo, sad je ovo kolo palo. E, ovo kolo stavit ću ove jabuke, malo izvistat. Pa možemo još malo, ovdje bit će nam previše onaj za kompot. Za kompota. Sam sad, vidite kako to lijepo se isjetni ovom spravom. Čekaj, polako, kaži, eto je tu. Imate ovo kupiti u ovim radnjama za suđe. Pijacama, jes, ja sam tu pijacama. A imate i sjajna kupiti, samo ne znam koliko je ona potičana. I ovo je potičano, ali još nije toliko sjajno. Tri kaške šećera u vidu. Aha, dobro. To je još mi dovoljno. I ide ovaj... Cimet. Da, cimet. Koliko? Evo. Srednja kaška. A, cijela, cijela kaška je velika. Ona je baš... Od prilike ravno. Srednja kaška, ali sam manje stavila ovdje. I sad ovo malo izdinstamo. Evo, dobro. Po čije radiš receptu? Po receptu, pošalje recept. Oni mali časopisi. Aha, izvrnjivi časopisi. Aha. Pošalje recept, zove se ovaj časopis pošalje. Ej, ovo kad počne, ovo, tako je, već je počelo se dinstaš. Pa ne dugo, samo da malo pusti, ona, malo samo da pusti svoj sok. To je najjače je vatri stavila, na trojici. Da, ovaj, samo da pusti svoj sok i ovaj, to je to. I onda se ohladi i stavlja se po jutkama. Ono se slaže. Da, slaže se točno. Poslije, ovo ću samo ovo je priprema. E, hajde, ja zurim, idem. E, ovo vidi, evo vam snimim, već je počelo ovo da ključa. Znači, ovo kad, kad proključa, 20 minuta da ključa i to je to. Skloni se s vatre i ohladi se. I onda kad napravim ovaj, sjukamo ovo jabuke, zaliješ. A, koje sjuke pripla, koje sjuke? Sprintove. Aha, sprint. Koje su bolje klase ili sprintove? Koliko se to para? Pa ne znam, ali je 3,60. 3,60, ma ja i to je poskupo. Koja po tebi bolja? Sad ne moraš ti sad... Pa eto što znam, lijepe su i jedne i druge, tu ja više kupim sprintove, i klas i sprint isto je to. Ja. Dobre su jedne i druge, eto nemam šta, nemam riječ. Evo se malo još da se izdinsta, da pusti svoj sok i onda ova, malo se to mekša, evo i ovo je već počelo da, evo vam ova otkuća. Znači onaj, i ovo se skloni s vatre, ohladi se i ovo kad se ohladi, evo onda tek pravim pitu. Tako te gledati u drugom dijelu. Jeste, možeš ovdje još vidiš. Vidiš, sad je počelo da ključa, znači ostavit ćemo još od vremena ključanja 20 minuta. Evo i ovo je počelo da ključa i ovo ćemo kad čim počne ključati još jedno 5-6 minuta ovako ostaviti. To je to. Stavljamo dvije juhke. Evo jedno, pošto je ova nekako. Evo ako, idu dvije juhke. Na prvu juhku poudimo malo, svudje pomalo. Zatim stavimo prizli. Eto, ne puno, pomalo samo, eto tako to. E onda da iskoristimo ovu juhku koja je došla pocijepana. E, ovako. I po toj juhci isto ulje. Malo samo ja stavim ulje. Zatim prezla, malo isto prezle. Ne, mora.
Pa ova... ova ti je jabukovača bez oraha. Pa ne može svaki put oras. Čakaj, ne može nekad bez... Bez oraha. Starinska. Evo sad ću ovako porezati. Ljudi vani, snijeg ne prestaje. Pada. Ja sam malo prije na parkingu na Dobrinji išao da snimam nešto. Snimao nešto drugo i vraćao se na parking, ne mogu da poznam auto. Napada. Fulio, prošlo ga. Rekao, gdje mi auto, čoveč. E, to je to. E sad savijam ove dvije. E, to je to. Idemo dalje, opet idemo. Isto dvije, po dvije juvke idu ovaj. Dvije juvka. Jedna. Po uljima. Aha, između svake ulje stavljaš. Da se ne zalijepi, šta? Pa da, da se ne zalijepi, da bude sočniji, da bude razabraniji, ljepši. E, tako mi prizli. E, onda idemo druga juvka. Znači... I ponovo ulje. Ponovo ide ulje. Ja stavljam se minimalno. Ne valja ništa previše, pogotovo masnoće. E sad idemo prijezlo. I onda jabuke. U jabukovaču najčešće zimi pravim, ako nekako, ne znam, nekako, ovdje idu kolače zimi, zaliveni neki jači. To je to. Agda ti je spremna? Agdu smo skuhali, ohladila se. E, idemo sad da ovo ubijemo. Dobro je. E, idemo dalje. Isto ponovo idemo. Jedna. Duvka. Malo ulja. Koliko toga ima ti juvki? Pa imam još dvije juvke napravo, od prilike dvije, tri. Za jednu tepsiju? Pa ja, to tako, to dođe sve, to do... Oni stavi tu minimalno juvki. Ne razbacuju se. A kad je režeš, kad bude gotovo, nije? Ne, odmah sad vidjet ćeš. Sad kada najporedamo, a onda ćemo malo izrezati po ulj. I onda tek ide na pečenje. Ovo je način na koji ti praviš, ili tako? A ovo meni odgovara ovako, nešto s ludim lijepa. A svako ima nešto svoje kako. Svoj recept. Ma da. A vi, dragi gledalci, kad budete gledali, pišite slobodno u komentarima kako vi ovo pravite. Jeste. Da i mi pogledamo kako da promijenimo, jel? Eto je to. Gledam ovaj, imam još dvije kaške. Da bude iz ove dvije jabuka dovoljno. To zove fil, jel? Fil. Šta je ono, ona gledateljka iz Njemačke ponovo komentarisala na, zapravo pisala na Messenger. Onaj, šta smo kuhali zadnji puta, kaže, napravila je super, ispalo. Evo ovdje imamo tri juvke, tako da ćemo ovu jednu prepoloviti. Nema čitava, ima šta ima. Snađemo se mi. Uglavnom, skoristit ćemo sve. Ulje bi malo. Ja.
domaća proizvodnja. Jesam trebao još jabuka ogulit? Ma ne, dovoljno. Dovoljno? Nego, imala sam ja jabuka, nego sam ostavila onaj za... Za kompota? Da, za kompota. E, kupio sam šljive, 200 grama šljiva u Mercatoru, bez košpa, 200 grama, 2 marke 65, malo prije kupio. Limuna nema. Pa ja. Naranđa, marka i 65, ako je ona što sam prošlu noć jeo, ona kisela, onda... Pa fina, jednako izgledaju lijepe. Ma kakve, lamko je bolja, slađa ona, lamku sam neki dan kupio, tako, bilo dobro. Potrafi. I to druga klasa, lamku bila marka i 35, neki dan, petak. Imaju oni, one 2,65, ali ova marka je 35, druga klasa, treća klasa. Još ovu jednu ljubku. Ja, tačno jedna je falila. Jedna pa jabuka, tako ima, jedna jabuka i jedna juvka. Ma dobro. Eto, ima još jedna, još jedna imala prostora, vidiš. Eto, vidiš. To je to. Ona mogla je još jedna stat. A mogla je, ali tako, toliko dođe juvki. Ali čekaj, neće ono ništa narast. Pa, 3, 4, 5, 6, 7 kad linija. Kad se zalije, znaš, onda kad se zalije... 7 linija. E sad ćemo ju prezat. Ovo ćemo tu. A je, podmazuješ nešto odgovor? Premažeš. Ulja, idemo. Prvo sjećamo. Aha, nož za hljeb. A nekako mi najbolje ova yes. Izreže nekako. Ne bježi mi, vidiš. Tako sam skontala. A vidiš. Pratite Krokija sa ekipom. Krok je za vas kuha. Zapravo, supruga kuha, Krok je snima. E, to je to. E, sad ćemo da se doma malo folijima. Nećemo puno, ništa nećemo puno. E, to je to. E, to je ta pita. Sad ide na pečenje. Otvori. E, ajde, Rena, koliko se peni? 180. A gdje je tamo, čeka da se ispeče i onda salče. E sad nek se ona peče. Znači hladna Agda na vruću pitu. Da, da. E, dobro. Evo pita sam malo umlačila. Jel, i ostalo malo bogatija. Još to je. Bude se opečeš? 2,5 tepsije. Ovo, evo je, prijala se. Super, super, evo, super. Sad hajde večer, hajde bude gotova ova pita od jabuka. Jo. Nek se. Među 150 Maja, i 200, tako, tu tako, ti je 80. Nauk. Uh-huh. Eto, kad bude gotovo. Hoćemo, evo. Uh-huh. Evo. Kad se ispeče, kako ćemo iz ovo? Gotova je pečena pogača. Pa ovo je nešto i pogača i hljeb, kako god hoćeš. Ja. Velika, fina. Ja. Stavila sam praška za pecivo i kvasa. To je u stvari tijesto od pice. Ja sam picu napravila, malo više potkovala tog tijesta i ispalo mi je tako. A tako ti uvijek radiš, više napraviš da ima ovoga. Pa da, ja stavila sam tu, ima i jaja i jogurt, potkovala kvasa, praška. Pa to je nešto između, ali je fina, mehka. E, vidite. Lako, da. Ko spužva. Ma, ko spužva. Evo. Baš je ono mehka. Čemu prepolavite? Nezić tip 500. A? Nezić tip 500, brašno. To je ko duš. Moja što? Sad ću vam vraćati, pošto je nećem. Ja, nećemo, jesu. To ćemo ostaviti. Za sutra. Idemo dalje. Da vidimo je li pečena. Jeste, gotova. U što se rumeni? To je tu. Gotovo. Sad ćemo iz aut. Zatvorimo. Sad malo... A, ne gasiš još, jel? Pa ne, moramo postaviti. E, sad ćemo iz aut. Zaljeva. E, sad zaljevamo kolač. Agda je lijepa, gusta. Ko da je med? Pa jeste, ne treba to sad nešto puno. Agde... Pošto su unutra jabuke sočne i oni će ispustiti svoj sok. E, sad to ponovo. E, to je to. E, sad idemo. Evo, pomalo dole ima. To je to.
Sad idemo ponovo u pekaru i stavljamo. Aha. Da malo povuče ovu agdu. Da sjedimo. Da. Ja da budu u agdi. E sad idemo ponovo u pekaru. Op. I ostavit ćemo je tu jedno desetak minuta, s tim da ćemo ugasiti sada. Aha. Gotovo ugašeno, samo da pokupi onu toplotu i to je to. Eto, to bi bilo to za ovaj još video. Još ćemo kad izvadimo pokazati. Dobro. 10 minuta ćemo izvati. 10 minuta. Ja, pa pokažem kako ćemo pokloniti. Nakon 10 minuta stajanja. Evo, vadimo. Vadimo ovaj pitu. Ona je već dosta upila agdu. To je to. E sad ja imam ovako običaj. Znači da stavim tepsiju preko. I tako ona stoji poklopljena do ujutru. Tako se ona lijepo ovaj... Hladi. Omekša, ohladi i bude onaj... Sočna. I sutra ja ovo ja mogu nositi ponijed na posle. Možeš ako pogleda. Eto, to je to. Ona će tako prenoćit, potparit se i tako će biti sočna. I to je bilo to što tiče ovog videa. Pita od jabuka. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i svako dobro. Nastavite nas gledati. Subscribe na kanal, pretplata, kao i like, komentar, sve je besplatno. Pozdrav.